Mala ruža. Mala ruža. Mala. Aj ste ruže u Beogradu kod Lole. Aj ste ruže u Beogradu. Da. Mala se lancura će pa ste ti Beograđanka. Oj, ste kod moje čerke. Moja čerka na koja kafa ovde džumbus jer se pakujemo, nosimo i stvari. Nosimo. Malo, Mica. Dovoljno, ovo i previše. Tu majkino dete. Majkino dete. Dobilo treću mačku. Zamena za majčinu ljubav. To je moja ljubav. Je moja ljubav. To je moja ljubav. Čačka uvo. Deći, radovane. Dođi ruža mala, dođi ruža mala. Dođi mala ruža, mala ruža. Mala, to mala ruža mala. Dođi mala sam ja. Najslađe mače na svetu, izno šašavo, šašavo, šašavo. Nađe ono majkina, ljubav majkina ruža. I muška ruža, je puna ruža, ja okružena, okružena sam ružama, a najljepša ruža među njima sam ja. Da mala ruža, mala ruža, da mala ruža, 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 mala ruža. Da, mala ruža. I nemam ja zube ove. Imam sam ove očnjake. Da grizem ove druge. Nemam, jesam još mala beba, mala beba. Začuđena, čeka ruku. Evo ruka, evo ruka. O, o, o. Jo, jo. Najslađe mače na svetu. Pa najslađe. Op. Gde će ruža? Naljutila se ruža. I ode. Če kod Lole. Će ruža, evo ovdje ispred došla. Mau, ajde, ajde, dođe gora, dođe gora, ajde, ajde. Lola je veća woman cat od mene. Ona i divlje mačke pretvori u miljate i pitome. Dođi, Mica. Ajde, ružo, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde. Džumbus, džumbus, mašala. Eto, majkina devojka, majkina ljubav. Ima muška ljubav, muška, ono gleda nešto, gleda, ma istorije neke. Hoćete mi bude stolar čovjek. Ćao.